Sjedinjene Američke Države su nastojale da izoluju Rusiju, ali su njihovi pokušaji rezultirali samo jačanjem multipolarnog sveta. Ovo mišljenje je izneo kolumnista američkog časopisa Ted Snyder. Prema njegovim rečima, antiruska retorika Sjedinjenih Država nije naišla na podršku čak ni država koje se smatraju njihovim partnerima, poput Indije i Turske. Pokušaj Vašingtona da izoluje zemlje koje osporavaju njegovu hegemoniju ironično su doveli do toga da su se ciljane nacije okrenule jedna ka drugoj i formirale zajednicu izolovanih nacija. Zaista, želja Amerike da ih izoluju pomogla je da se učvrsti veoma multipolarni svet, koji je Vašington obećao da će sprečiti, rekao je Snyder. Ranije je ekonomista Jeffrey Sachs rekao da je 77. zasedanje Generalne skupštine Ujedinjenih nacija pokazalo kolaps unipolarnog svetskog poretka.